Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite? Pozdravljam vas, Ade Bojane, ovo je moje omiljeno mesto, mesto velike prirodne lepote i... mesto gde sam doveo ova dva idiota. Ko je to tamo, brzo reći? Pa ovo je odavde uvijek, kao... kreteni jedni. I da, baš je slatko, tata i sin plivaju zajedno, kupaju se, sve rade zajedno, laju. Burpi zna i da izađe sam, a Srećko vidi kako me zove da ga izvadim. Šta je mali? Glisiranje, a Mićo? Glisiramo malo. Neće poleteti to. Ovako izgleda ono mučeno, totalno, brate, kao izvadi ga brzo, a u stvari situacija je, on uskoči posle minut, nije mu ništa, nego će da se izvadi samo da me cima. Ajde, srce malo, ajde. Videli ste kako izgleda sajeničica i ono, mogu vam reći da sam prvi godina uvek dolazio na sajenicu. Preko 15 godina sam na Adi Bojani. Razlog zašto posljednjih godina uglavnom ne dolazim, znači ovo mi je posle 4-5 godina, recimo prvi put da odsedam na sajenici, je što je toliko lepo da ne odem na ono glavno mesto koje sad sledi, koje ćete videti. Ne odem dovoljno rano, ne provedem dovoljno vremena, dovoljno jutara tamo i onda sam u fazonu, ajde bolje da budem u nekoj kući i kao čim ustanemo da jedemo i to i da idemo na plažu. Vidjet ćete i sami u svakom slučaju najtoplija preporuka, pogotovo ako imate ekipicu četvoro, šestoro, uzmete sojenicu, budete tu, pravite sebi klopu, uživate i naravno provodite vreme na kajtlupu na velikoj ulcinskoj plaži, to je Strava. Ja sam uzeo malo da snimim ovde kamera, mikrofon, da ne odem tamo sa kamerom i mikrofonom, onaj sitan pesak, to se sigurno ne događa. Tako da ovde samo da malo popričamo o svemu. Pre svega, nisam bio aktivan posljednjih dana na YouTube-u, bio sam mnogo aktivniji na Instagramu, zato što, kao što znate, verovatno probio sam glavu sa time, završena je pretprodaja Nutrimize Me, presrećan sam, prezadovoljan sam, uradio sam ono što sam hteo, pre svega širok uticaj na ljude. Ljudi su dobili nešto jako povoljno i jako vredno i sada kad čujem utiske, ono da im se promenio život, da drugačije gledaju na ishranu i to sve, da imaju nešto što će im biti dobro za ceo život. Mnogi su mi rekli ono, već pišem ljudima planove ishrane, ovo je neverovatno dobar sistem, tako da Strava. Strava i to je ono razlog zašto me malo nije bilo na YouTube-u, baš sam se posvetio celoj toj priči da to sve bude kako treba i da svi do kojih treba dobiju dobre informacije u vezi svega toga, jer stvarno ta pretprodajna cena koja je bila do juče od 49 evra je ono, stvarno nisko u poređenju s tim šta dobiješ. No o tom potom, ukoliko vas zanima, idite na Nutrimize Me. A ja sam seo ovde najviše zato što ću jeli snimiti kamerom ko je dobio u prethodnom giveaway, znači to je bilo pre dva videa, pre jedno 15-ak dana, to je bilo u ovom videu i rekli smo da delimo dve prvi ti majice, a ja sam izdvojio dva dobitnika, a to je Petar Petković, koji kaže, zbog ovih kerova mogu da nateram devojku da zajedno gledamo klipove, još kerove u videima, please. To je to, burazeru. Zaslužio si majicu zbog ovoga i neka okvirna ideja je da Srećko i Burpi dobiju dve drugarice kad se preselimo iz grada. Kad budemo imali dvorište, da to budu dve ženke Ridgebacka, Dobermana, Malinoa ili tako nešto. Znači neke dve velike ženke, tako da zamisli tu ekipu, ono, dva belca i dve ženke ovako. To je dakle naš prvi dobitnik, dobra priča. Drugi, D. Razmak Beauty. Bravo za klip, kakva inspiracija svaki put. Brate, zbog tebe sam promenio, pa mislim sve navike od hladnog tuša, ishrane, čitanja, živenja bolje, svaka čast na svemu. Mnogima si zvezda vodilja. Zvezda vodilja. Ovo ne radim, ali kad sam zvezda vodilja, onda radim. Strava. U svakom slučaju, eto, možete mi se javiti na vuk@prviteam.com ili na Instagramu. Naravno, uslov je da odgledate ovaj vlog da bi znali da ste dobili na giveaway-u i možete mi reći koja boja majice, plava ili crna, koja veličina i naravno dajte mi sve svoje podatke, uključujući i broj mobilnog telefona i poslaću vam majicu, naravno. To je to, ljudi, da ne smaram više ovde na sojenici, svašta će se zanimljivo desiti danas na onoj plaži, moje omiljeno mesto na svetu, a možda i on nekoga od vas u budućnosti, tako da ostanite do kraja u ovom klipu, do samog zalaska sunca. Idemo na plažu. Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, šta radite?
Pozdrav sa Ade Bojane, mog omiljenog mjesta u životu. Ne znam da li ste ovo videli, ali ako niste videli možete da pogledate iz prethodne godine. Nije bila ideja danas da snimam, ali ovaj ovde, kako se zovu zazubice za kameru što si mi napravio, za kamerice? Za kamerište. Sad ćemo to, instalirali smo karike ovde i u fazonu smo da puknemo trening. Navukao sam sve momke, ali niko tu nema nešto sad slabi to. Navukao sam momci da se uradi, a Bijeli je doneo karike iz Beograda, tako da, to je to. Osim karika, doneo i Smokija, mog unuka, gde si Smoko? Što bez je buba moja? Ja, đubre. Tako da ništa, udaramo danas na najjači vlog sa Ade Bojane. Zatvorska priča. Inače, ova kućica je nastala prekjuče, tako da smo je mi prvi krstili. Još nije bilo boljih studenata od nas. Vidi koja pričica. Mnogo jako. Odmah smo skinuli ovu školu. Miljan će da nas ubije. Ovaj natpis je otišao. Ovo su devojke koje namirišu trening na preko 100 metara. To je neverovatno. Samo tako, izvolite devojke. Evo, spremno je sve. Zatvorska malo atmosfera, ali šta, možete i vi u zatvor nekad. Tako, braćo moje. Ja neću. Kako sad? Šta, došle djevojke i sad nećeš? Ja. Idemo se. Ajde, uživajte. Bungee? Vidi da te izda vetar, da moramo dođemo po tebe. U fazonu smo da se provozamo, ako nije problem. Znači, slobodno, vrate, jako i neprecizno, samo udare. Kupimo te kod pesija, vrate. Da, može to. Jel, to je ista tehnika ko kad biraš hleb, vrate, pa ono pipaš. Pipač, djevojko, ajde zgibove da radiš, nema. Izvolite, djevojko. A šta je, sad ne mogu, ja mnogo sam slaba. Pa tako nema šanse da uradiš. Zašto je lako visoko? Kako si, brate, nikako, a? Šalim se. Evo, to je to. Da ti dam? Da. Eno ti karike tamo da vježbaš. Izvoli, mala. Šta je, djevojke, idete u pazar, a? Idem u pazar. Ja, pa da. E, uzmite tange kerovima neke. Kerovske tange. Ne možete vi da idete. Ima stafor tamo. Čekana, možemo mi neke prave muške tange. Ja hoću da jedem. Šta ćeš da jedeš? Neko belo meso. Sad ćemo da naručimo. Hello everyone, today I testify a really rare sinking in white. The tiger is trying to attack the snake. Come on. Ajde to sve na francuskom. J'ai le parti du nom, c'est du fil. Le parti du nom, c'est du animal. Le sec et le tru. T'es con. I sada vrate na Mladenburškom, ljubite. Dobar dan, dragi, znači danas se nalazimo u veoma retku scenu gde tigra napada zmiju, u ludilu. I to sve isto znači. Alkohol spray. Šta je, mali, strošila ti se baterija, a? Gotov si? Kutare, a? Nema više jarcanja, mićo. Evo ga, da se zna da je vreme kad nije moglo da se jede dobro na plažu prošlo. Dakle, Ljan mi je uveo biftek, brate, uveo je krompiriće i sad samo ostaje da kidamo, brate, po ceo dan treniramo i rokamo ga. Šalim se, ali jede se dobro, evo čika već proždro, vidi ovo. Ćao, doviđenje. E, a znate foru ovde, kao lagano je, kreneš odande iz kafića i sad vidite koliko ima do plaže, otprilike jedno, ha, otko znam, 150 metara i sad ono ko je neiskusan, ko je tek došao ovde, krene onako bos, nema japanke, nema papuče dole i samo vidiš prvi, drugi, treći, četvrti korak, ne vidi se, peti, šesti, sedmi, već ono skakuće i kad krene sprint burazeru, kad krene ukopavanje ovde u pesak, znaš koja frka, kad usija od ozgo, to je 1000 stepeni. Učinski skok, direkt u talase, daska, gledaj, prati ga, prati ga! Malo smo zabučeni, ali nema veru! Kakvu žrtvu podnosi da pokaže, instruktor je to.
Zamisli, vidiš tako like i kao priđeš, jesi dobro? Izvini, dečko, jesi dobro, kao... Dobro, kao u redu. Dobro je, nije mu ništa, kaže da je dobro. Dobro je, pitao sam ga ja sad, dobro je. Ovo su tumori! Šta vam nisam rekao u vezi burpiša, dosta je važno. On ima motor koji radi u leru, vidio? Ništa strašno, baš je smiješno, bre. Taram. Može i u stranu, okej. Može to, a ovo u lerku radi viš lagano. Momci, pa nisu više 90-te da ga ostavite na ovim ciglama, kako to? Ovo je prva godina posle mnogo godina da nemam ovakav frisbee. I iskren da budem, bedak mi je i to dosta veliki. Ali ne vezi, imam druge stvari, imam svoju senku. E, ljudi, zabosao se ovde, pravo da vam kažem, da malo iskuliram, da budem sam sa sobom i da vežbam prisustvo u sadašnjem trenutku. Mnogo je toga nastalo za mene u prethodnom periodu i ono, to prisustvo nisam mogao da imam u svakom trenutku, zato što je jednostavno toliko ljudi, komunikacija, svega ostalog, informacija. Tako da lepo je sada stati iz trećeg lica, pogledati šta je nastalo, oceniti i onda se baviti time šta ćeš da unaprediš, ali naravno uživati pre svega u životu. I to me je to što je nešto napravljeno, pa sad mogu da uživam u svom vremenu, to je super. Jedna super stvar takođe, hteo sam da vam preporučim knjigu Pobeđuj kao Vuk. To je u suštini ona priča Vuk sa Wall Street, ako ste gledali, mada je ova knjiga konkretno okrenuta prodaj. I sad, oni su prodavali akcije u toj priči Vuk sa Wall Streeta, prvo one jeftine akcije, pa one skuplje i razvili veštine kako da toga prodaju mnogo i obogatili se kao klinci. Ali u centru priče je li prodaja, ti ono, bukvalno prodaješ sve i svašta danas, prodaješ sebi priču. Kad pričam uopšte o ovakvim knjigama ovog tipa koja treba da te nauče nekoj veštini, ja mislim da je jako važno, to sam već pričao, ključiti bullshit filtere, ispoštovati ljude koji su napisali knjigu, zato što ovakve priče mogu da se sabiju 30 do 50 strana najčešće, ali ono, da bi bilo knjiga mora da ima 200, ali tako? Tako da preletiš ono što ti ne treba, nađeš ono što ti je gotivno i korisno, i ako ti svaka ovakva knjiga, ako si čovjek koji čita, i svaka ti ovakva knjiga da po 2-3 rečenice za ceo život, si ozbiljno svestrana osoba sa ozbiljno dobrim rezonima. Razmisli o tome i eto, ok, ova priča pobeđuje kao ovog, stvarno ima šta da se izvuče, naučiš kako da prodaješ, da li neke druge stvari ili da prodaješ priču ili da sebi prodaješ priču, nebitno, ali naučiš da prodaješ, naučiš kako to funkcioniš i kako taj sistem izgleda. Doveo sam vas ovde da vidite ovo, ovo je moje magično mesto, moje omiljeno mesto. Volim da sam ovde, baš. Želim i vama da nađete svoje magično mesto i neko mesto gde ono, svaki put kad dođeš, samo se nastavlja vreme. Nije ono, bio sam jednom, pa sam bio drugi, pa bio treći put, nego ono, tu sam. Tako se osjećam za ovo mesto ovde. Eto, videli ste barem deo toga i deo tih godina mojih ljudi. Tako da, eto, pozdravljam vas. Bidžujte malo po kanalu, nadam se da vam je ovo prijelo, mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!